E, čao, brate. Nikola, Nikola. Šta se radi? Pa, brate, je došao malo treniramo ako može nekako. Može, brate, si spreman, a? Ćemo malo da se zagrejemo. Evo, brate, ove četvorke, da se zagrejemo malo. Ovo, vidim da si krupni, sigurno si trenirao, a? Treniraš? E, pa, ne, kući sam malo... Pošto meni otac radi s drvima, ja malo ono, drva... Aha, s njim porodično nešto. Da, da, da. Ja sam iz Jagodine, znači nisam odavde. Malo sam došao ovde, znaš, da vidim devojke, brate, malo. Pamet, normalno, kao i svi mi. Da. Ajde ovako, vidi sad. Ovaj, malo da se zagrejemo. Uzmeš ovako ovo četvorki. Gledaš pravo. Dobro. Ispraviš leđa i idemo malo samo ovako sa strane. Da se da korakne, da se čisto malo da zagreš. Aha. Mislim, se neće biti problem. Idemo, ruke su tu. Dobro. I pratimo liniju. Ne, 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 ne krug, ne krug. Vrati ruku. Idemo samo sa strane, malo obrčenje. A kako? Ne rotire ništa, opet isto visoko gore. A evo, brate, još jedan put ako možeš. Evo, vidimo. Ne znam. Tu, polako vraćaš. Do tu, polako vraćaš. Evo. A zašto je to, zašto je to? Za rame, zagrevamo. Rameni pojas pred početka treninga, odnosno jakih vežbi, kao što je bench. A, bench, da. To ćemo da radimo. Jesi radio bench, jesi? Pa gledao sam nešto, ali... Tako, ne toliko, ne toliko. Vrati, to je to, ajmo što, bravo, opa. E, hvala ti. Tako je, dva, ajmo do 10. A, ovo ti je sve, brate, iz Amerike. Dobro, dobro, spravi. Da, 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 nema šta. Ajmo sedi. Sedi, onda lezi u stvari, pa ćemo da krenemo. Samo da... Ne, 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 okreni se. Glava ispod šipke. Glava ispod šipke. Glava ispod šipke. Ovako? E, to, ajmo, leđe, dobro. Tako je. Čekaj. To. U greški ti smeta, baci ga nekako. Nije nego... Znaš. To je to. Idemo sada, hvataš, hvati šipku, šire malo, idemo široko, ne toliko, to je previše. Još malo šire, malo šire, malo šire. Čekaj, sum ovo prst. Idemo sad. To je to, idemo. Spoji lopatice. Aha. Spoji lopatice. Ajmo još malo, isprsi se, grudi idu napolje, grudi idu napolje. Noge su jake sa strane. Aha. Tu su noge. Dobro. Tako je. I idemo spuštujemo polako na grudi. Ne, ne na stomak, na grudi. Na grudi, spustio si, otišao si previše nisko. Idemo na grudi. Da li uzem... Čekaj, stani, stani. Ne, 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 ne treba četiri. Evo, radimo triceps, radimo grudu. Dobro. Ajmo, idemo dole, da ga. Tako je! Ajmo, idemo gore. A lako ovo, brate, brate. Lako, pa znam. Cepaš drvo, sigurno si groj. Dobro. Ti mi si imao neku povredu, neku operaciju, nešto skoro, možda. Pošto ja tako proverim klijente svoje uvek kad dođu na prvi trening. Ne, imao sam samo pre 2-3 godine nešto, ali ništa nije ono... Pre sam... Pio sam lek... Čega si imao operaciju? Ne, pio sam neke lekove pre, ali ništa ono specijalno, znači imam, mogu da treniram, ništa. Dobro se osjećaš, ja? Da, super sam, ono, nije nikakav problem i čak mi, mislim, moj doktor pre što sam imao doktora mi rekao da, kao treniram, to je mnogo dobro, kao da ima taj dopamin, znači dopamin, taj hormon kao što se luči sad, znaš, kao on, dobar je za psihičko stanje i to. Ukoliko vam se sviđa ovo što gledate za sad, bilo bi poželjno da lajkujete ovaj video, da se subujete na kanal i mogli bi i da kliknete na zvonce, zašto? Pa besplatno je, ljudi, besplatno je. Moraš da me slušaš, ono što ti pričam, da uradiš, da uradimo kako valja, to jest. Znači sve što ti kažem, vidi da bude ono maksimalno dobro izvedeno, znači maksimalna posvećenost na treningu, znam da ti je prvi put, ajde, potrudi se ono bar da me slušaš, da me do neke onako razumeš. Da probamo da to ispadne kako valja, da se ne bi povredili i tako dalje, znaš. Ovaj, okej, vidim da si snažan momak, a i poznat si mi od nekud, ne mogu da se setim da si... Nije ništa, jare, možda ako... Bio sam i u publiku sam bio na Zvezde, ovaj Granda, bio sam... Idemo malo šire, malo šire. To je to, to je to. Kako da ga stisnem? To je u redu, može stisni jako šipku, budi čuvat polako, ujebote, pa ti možeš 150 kilo diniš. Ujebote, pa ti možeš 150 kilo diniš. You're goddamn right.